Znaš ti mene? Znam, kako... Ne znam. Znaš ti me? Ne znam, sinko. Ne znam. Ne znam, sinko. Idi s mirom. Ne smije ni znat. Idi s mirom. Ali ja mu sad kukam, da ja mu sad kukam. Na bar još malo pa ne stalo. Da se mi džubre dacirom moj onda bi se kukio. Bez peta. Djeco! Djeco da! Oh.
se metne. Dobre kruške zgodaka da vidi samo proba. Jezi je kruške jabuke. Sad si je dobro kruške. Dobre kruške jezi do. Ne znam sad više kud otići. Malo zapeo. Zapeo. Ej, narode! Kada ja pođem, draga, iz Sarajeva grada, ti ne plaći. Si draga, ne daj srcu jada, ti ne plaći jada, ne daj srcu jada. A na šta to radiš gore kola nebi? Ako čuješ draga, da sam poginuo, tri ordije prođi, na mezar mi dođi. Tri ordije prođi, na mezar mi dođi. Kako čuti, dragi, vidio ne budalje. Aha. Pazi da ne skočiš, previsoko je. Lako se mi, dragi. Pa ono, ono je radi gore. Eno kažu, hoće da skoči. Ej, da šta će? Dobro pjeva, a? Rije? Pijan ili je lud? Ili jedno, i drugo. A na drugom, dragi, burma pozla žena. E, ti želja ispuni, katar ti želja ću glasu, kao vrtići, katar ka glasu, jako ti... Borza, borza!
Vojko, Džičo moja, ojde Vojko, Džičo moja, žičala te majka tvoja, žičala te majka tvoja. Na Džičanu meni dala, na Džičanu meni dala, dala pa se pokajala. Dala pa se pokajala. A peri maho, peri! Ja sam mladi Sarajlija, ja sam mladi Sarajlija, Sarajlija Kujundžija, Sarajlija Kujundžija. A znaš li onu opršupu po skočiću, drugu curu po ljubiću? Šuti, stari, zar ne vidiš da zapomaže? Ne zapomaže, momče. Pjeva! Zapomaže, zapomaže. Začekat! Ima mene još. Skočit će maho u smrt. Gluho. Henem. Kud? Pjevaj, maho. Nećeš haman još dugo. Ajde još! A, Feri! Ne još jednu! Ajde! Vidiš li ti ovo, moj Safet? Ovako šta ja u svom dugom vijeku nisam vidio, moj gazda Uroš. Čovjek ili su nas, u smrt pošao. Ja. I zapačio se svijet, pa eto. Da Bog da na hajr. Nego nešto mislim, onako si se i ti obogatio. Kako to misliš? Eno, onako ko što ona i visi. Šta hoćeš time da kažeš? Znaš ti dobro šta ja hoću time da kažem. Sarajčice, ajdemo, bona, ajdemo. Mome domu zajedno, zajedno. Konja ćemo osela. Aman pa ćemo bježati, konja ćemo osedlati, aman pa ćemo bježati. Je li ono pehlivan? Nije, dedo. A? Nije. A, da nije električan? Ma nije ni električar, nego obješenjak. A? Obješenjak! A čini se ti, sinko, a? Kuj smo zdem? A? Trpković zvezde! Umošiti, rotale! Ko je ono? A neki mahnitov, eto ko je. A otkad visi? A, boga mi, predugo. A neće još dugo. Hoće duže nek što misliš. Evo da neće više od 5 minuta. Evo da hoće.
Evo da neće. Gospodine, molim vas, koliko je na vašem časovniku? Minut do jedan. Sarajčice, ne luduj. Boja, ne luduj. Visi i pjeva. Ja čujem kako zapomaže. Ako se otkači, gotov je. Izgorio će mi hljeb. Vodi ću te, zlato moje. Aman tamo gdje slavuji tvoje. Trebalo bi ga nekako izvući. A bi li ti smio onako? O bi, a i ljepše pjevam od njega, curo. Ovakvi kao što je ovaj, trebalo bi objesiti. A zašto? Zato što stvaraju nered. Tako je, gospodin ima pravo. Ma ko ima pravo? Ko ima pravo? Čekaj! Stani! Drži maho. E, maho, maho. Što snubi da te niko ne vidi? Ali ima maho još života u sebi. Drži ga, dodaj gulu, dodaj gulu. Polako, polako, sveži. Jedno napravo. Na gori se vjeca. Ti si draga, moja sreća. Polako, bez gužve, polako. To mi draga, ljubav uze, gubile te moje. Kuku ti je meni, maho, šta uradi od sebe i od mene. Ljudi, pomoj se, umće se, poginut će. Jelepa! Ko su ti ovdje? Maho, bolam, šta ti bi? Zar da iskončam s tobom? Pa šta sam ti, jadna, ja skrivila? Jadna ti sam. Bježi. Bježi da te moje oči ne vide. Bježi, skočiš na te. Pa i trebalo bi. Ja bi na nju skočio. Ljudi, spusti maga. Ako i kako možete, Bogom vas kumim, poginut će. Pomozite, ako i kako. Kako? Pa nećemo ga valjda rukama fatati. Još će neko mi vrat slomiti. Poginut će ljudi. Kelepa, jesi me se nagledala? Nisam, maho. A ja ti kažem da jesi. A što tako, dragi dosta? Idi. Pa idi, ne pometaj. Idem po hamak. Žene, ono je krginica, a onaj što visi je maho krgonjen čovjek. Izbeli je zbog nje pošan drco. I nije mu prvi put, ali nuto gluho i daleko bilo, na šta izađe. Ej, Vala, nije na dobro. Eno mu kelefa Boga mi pobježe. Ljudi, eto voza, bježi! Bježite, ljudi! Dok ideš pravo! Neće. Ode oklad. Drž se, maho! Je li spao? Samo što nije. Zgorio će mi hljeb.
Sad se otpusti. Proleti kroz. Pobogu, brate. Amo. Ja. Jesi to ti, pobratine? Jesam, rođeni. Pašćeš, vraćeš, to mi ti. A vidiš li bola nebio, koja je to visina? Bože me zakloni i sačuvaj, pa strahota i pogledati, a kamo li se popet? Ljudi, daj da ga skinemo od ozgo. Kako? Idem gore do njega. Ako se otkači, gotov je. Maho, drž se još malo, eto Hama. Hoćeš pred svijetom da se pokažeš? Dovela sam Hama. Ma kažem ti, ženo, da ti ovo neću oprostiti ni na ovom, a ni na onom svijetu. Jaro, Jarane! Jarane, držiš li se, Jarane? Držim, držim. Drži se još malo, evo mene. Eno, Krginica se vratila i dovela mu brata. Nema Maho brata. Evo, onda asli nekog svog. Kamo? Reci, reci! Ako si došao da se halalimo, halalim ti sve osim onih cjepanica. A ako si došao da me odavde izvučeš, ne prilazi. Čuješ li? Čuješ li? Čujem, pobro, čujem. Jesi li stao? Jesam. I ne tuguj za mnom. Nije smrt tako strašna ko što ljudi govore o njoj. Jest, haram. E, nekaj. Halali ti meni. Ma nemam ja šta da ti halalim. I otkud ti sad cjepanice padoše na pamet, dragi Maho? Eno, cjepanica puna avlija. Ne znam. Ali nije pravo da i nije vučen onaj svijet. Pa rekao si da su bile pošteno razvrstane. Jes, jes bilo i pravo i pošteno. I opet ti to kaže. Ali eto nekako me bole, pa da znaš. Maho! Maho! Maho, šutiš li to? Jok, ne šutim. A vidiš li bolan koji se smije dolje sakupio? Došli da vide moju smrt. Nije, Boga mi, došli da ti pomognu. Prika, druže, dragi, eto si iznemogao. Daj ruku. Stoj, ne prilazi. Nemoj tako. Otpustit ću se. I sramota i grehota. Traži što god hoćeš, daću ti se.
Meni više ništa ne treba. Eno i gazda Uroša, i Safetbega, i rabina Jahijela. Gazda Uroše! Gazda Uroše! Evo me! Evo i mene! Ibn Auda! Auda! Evo i mene! Evo i mene! Evo i mene! Ulazite, ljudi, ubit će se. Ubit će se, poginuće. Ljudi, ubit će se, pomoći. A evo i mene! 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 Kuku ti je meni jadno. Šta uradi od sebe i od mene? Mahu, možda ti... A što ti toliko vičeš? On visi. Ono gore, ja visim. Ja visim. Hamo, rođi, gdje si? Stani, vidiš da se... Izbavi me, Hamo. Izbavi me, Hamo. Da ga uhvatimo. Kako da ga uhvatimo, pobogu ženo? U šta da ga uhvatimo? Reci, kako? Ima Abdaginca Čilim. Čilim? Kakav Čilim? Dobar Čilim. 5 za 5. Gdje? Eno, eno tamo u onoj kući. Ljudi. Ajmo po Čilim. Pa jes. Ajmo, pije, pa. Gdje, čekaj. Hamo, kućeš? Pusti me, idem. Sad i da mogu da ga spasim, ne bi ga spasio. Za srce me uljao. Hlamo, Bog. Neka ga spasava kogod hoće, ja neću. Pa nemoj mu zamjeriti, vidiš da ne znaš šta govori. Pusti me, idem! Hlamo, pa ti si mu prijatelj, gotovo kod grad rođe. Hlamo, Bog. Abdaginjce! Abdaginjce! Šta je, djete? Eto, Čilim, po Čilim. Po kakav Čilim, djete? Po tvoj. Pa što će im? Da on njega uhvati, ono što visi. Pa zar u moj Čilim da ga fataju? Ne, nas je natjerala Abdaginjce. Čovjek gore visi na mostu, svakog trena more poginut. Pa njegov život je u tvojim rukama. Bome, u mojim rukama je moj Čilim. Pa Luma, daj Čilim, nemamo puno vremena. Ovo je sve moje imanje, dobri ljudi, moja babovina, moja djedovina. Vidite i sami, uzet ćete, izgazit ćete, poderat ćete, a njega spasiti nećete. Šta sam vam ja zgriješila, jadna ti sam ne bila. Nit ga znam, nit ga poznam. Sam se popeo, neka sam i siđe. Ono mi je čovjek. Baš me briga, nek ide kud je pošao. Pa zar je Hanuma vredniji Čilimo čovjeka, tako ti svega na svijetu? Daj da ga spasimo, a ja ću mu života mi sve ovo poslije naplatiti. Ma ne gazite ovo moje malo sirotinje, dobri ljudi! Ne dam! Daj, Čilim, ne dam! Daj. Nemojte, dobri ljudi! Mali, idi gore na mezar kod onoga dede. Pitaj ga hoće li dati dukat za Čilim. Trči! Trči! Ženo, ako mu išta bude, nadoknadit ćemo štetu. Daj, Čilim! Ako mu resa otpadne, ušiću je. Ako se isprlja, opraću ga. Ako se izdere nog, ću ti je zatkati. Abdaginjce, daj taj Čilim. Ove što gore visi je junak. Puci! Ajde, puci! Ne dam, nemojte, dobri ljudi, ne dam! Brže, brže! Da Bog da se raspog! Da Bog da se raspog! A što baš ja? Ma i ti svi ostali, da Bog da crko srepo, da Bog da... Da Bog da pomrli i pokrepali, svi kad ste taki! Šta je? Pita gazda, hoćeš li dati dukat za Čilim? Idi, idi leti i reci, nov ću Čilim kupiti ako onoga nesretnika živa u njega uhvate. Leti, leti! Eto nas je Čilim! Brže, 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 brže,
sad malo niže. E, dobre. Sad. Pokradam se. Sad. Ma pusti me, hoću da vidim. Ne boj se, skači, ajde. Ajde, bolam se. Ajde, ne boj se. Ajde, dobro, dobro se. Digni se, ajde, sad, ajde. Sad, ajde. Ajde, ajde. Skači, ne boj se. Sad, bolam, ne bio. Tako, zategni, zategni, dobro. Drži, drži ti tamo. Povuci, povuci. Ne izmiči se. Hoće li ga to učilim? Oće, dedo, ako ne promaši. Mahu, brazeru, ne boj se. Uhvatit ćemo te. Ajde sada, pusti se. Ajde, ne boj ajde. Se. Zategni ajde. Ti tamo. Pomaknite se još malo niže, niže. Pazite da nekom ne padne na glavu. Ubit će ga. Podignite malo više, tako. Ma digni se od glava, gore. Zategni, dobro. Tako, dobro zategni. Ajde, Maho! Pusti se! Sada! Ajde! Pusti se! Ajde, prijatelju, halali. I ti mu kelefa oprosti. Svi mi halalite. Ja vama halalim. Ostaj moga bio. Neka me malo iza džehene ostane. Jesi li vidio kako odleti? A ma, ko dedo? Pa, onaj što je visio, sjede na cilip i odleti. Kako možeš tako govoriti? A? A ma, kako možeš tako lagati? A, je li pao? Nije pao, nije. Živ je. Vi ste gledali. I gledati koliko je tačno visio. Lopovi ukrali moj sat. Mein Gott. Razbojnik. Poginuo je. Evo, vi ste vidjeli. Ja? Ništa ja nisam vidio. Kako to? Pa svi su vidjeli. Evo mu žene. Pogledajte, pitajte nju. Nije umro, ne plače. Kako nije moj Hamo? Vidi. Budi gošno. Aman, jarabi. A...
Više je kad se gleda ozdo nego ozgo. Mama! Mama, ljudi! Mama, ljudi! Šta mi napravi što učinimo? Ajde, bjegu! Bjegu, silazi se! Pobrano, šta uradi? Silazi se! Ajde, nosite ga, vuci! No, uzmi, nosi! Što plan, naravno! Bježite mu! Deni! Ajde, kućama! Ajde! Ajde! Beži! Šta sam rekao, a? Daj opkladu. Nije poginuo. Nije i ne može biti. Ne boj se. Nije. Ajmo polako. Nije. Šta si zabrenio? Nije i gotovo. Ajde, ajde, ajde. Nije. Nije i gotovo. Nije, ajde.